Dobro jutro, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Ja sam Tamara Stojmirov i ovog utorka biću vaš domaćin sve do podneva. Veliko mi je zadovoljstvo da vam predstavim mog prvog gosta za danas. U pitanju je gospodin Božidar Andrejić. On je kolega novinar i urednik dnevnog lista Danas. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Kako ste, gospodine Andrejiću? Pa nije loše, grozno je. Grozno? Zašto? Pa ne, tako se kaže. Ne, obično se kaže dobro je. Dobro sam. Omaž jednom mom prijatelju, omaža živije, koji je to fino izgovarao. I začudo, to je vrlo zanimljiva stvar. To traje već 30 godina. Taj poziv je i kod njega aktuelan i meni se sviđa. Kako si? Nije loše, nije loše. Grozno. Grozno je. Da, interesantan odgovor u svakom slučaju, ali evo, vi ja smo malo čas razgovarali i pričali o trenutnoj situaciji u novinarstvu danas u Srbiji. Vi ste mi rekli, dobro, Tamara, pitajte me šta god poželite, tu sam na raspolaganju. Stoga bih voljela da prokomentarišemo naslovne strane danas, recimo, ne dnevnog lista danas, ali možemo i to svakako. Kako se i na osnovu čega danas formiraju naslovi i da li se zaista najvažnije teme stavljaju kao centralne naslovne strane? Šta kaže neko vaše iskustvo? Pa ne, ja mislim da ne. Pitanje je zanimljivo, ali je odgovor, ne moj, nego odgovor postojeće štampe ili štampanih stvari, kako ja ponekad kažem, je takav da je diskutabilno. Znači, šta je štampa, koja vrsta, koji su to listovi i šta stavljaju na naslovne strane. Ako se sve to uračuna u štampu što se pojavljuje na kioscima, liči na novine, onda može da se kaže da u većini to nisu najvažniji naslovi. To su najčešće izmišljeni naslovi, to su najčešće skaredni i bezobrazni naslovi, to su najčešće naslovi gnusni, puni laži sa nekom idejom da ne utiču na ljudski racio, nego da ne utiču na ljudski racio pre svega, nego pre svega na emocije, pre svega na izazivanje ua ili psovke i tako dalje. Vrlo malo ima divljenja. I ja mislim, znajući, dugo sam u štampanom novinarstvu, imajući neko iskustvo, znam i po kojim se kriterijumima, u kakvoj vrsti štampe naslovi biraju. Znači, trenutno u manjini, a zaista imamo manjinu prave neke štampe, govorimo o štampanim medijima, se zaista naslovi biraju po tom kriterijumu šta je opet u okviru određene uređivačke politike, znači ne zaboravimo, najvažnija vest tog dana koja je najvažnija u društvu ili češće u posljednje vreme. Ranije smo to radili. Dakle, nešto što smatramo da je važno za svo ono javno mnjenje koje želimo da pogodimo u nekom regionu gde smo, da li je to Srbija, ona Jugoslavija ili kako su se već menjale, a u posljednje vreme više u skladu sa uređivačkom politikom. Znači, ono do čega smo mi došli i smatramo da je najvažnije. Dočim ovi drugi, ova žuta štampa, tabloidna, gnusna i tako dalje, ona te svoje izmišljene naslove bira po tome, po nekom kriterijumu koji procenjuju da možda može da privuče najviše čitalaca koji na to reaguju na onaj, da kažem, više emotivan nego racionalan naslov. Naslov. I s druge strane, ja sam se šokirao negde, i tu da završim ovu neku, da ne dužimo mnogo, ja sam se šokirao negde 2001. kad sam čuo da postoje naslovi koji se plaćaju da bi proizveli neko dejstvo, mi to zovemo sad kao nemamo svoj izraz spinovanja, imamo navrtanje, navraćanje, navijanje i tako dalje, navraćanje vode na sobstvenu vodenicu, dakle da se plaćaju, ili postoje naslovi koji se nikad ne pojave, ali se plaćaju da se ne pojave. Ja sam mislio da je to laž. Tad se to odnosilo na par tih nekih listova koji su promovisali atentat na Đinđića. Kasnije sam
dobio verodostojne znake da i to postoji. E, tako se formiraju danas naslovi. Da. Postoje li neke ličnosti koje su uvek aktualne? Evo, na današnjoj naslovnoj strani Kurira imamo Slobu i Miru. I Slobu i Miru, kad god imamo neku priču o njima, oni su deo naslovne strane. Pa, eto, recimo, to je po delu ovog kriterijuma o kome sam govorio. To je, znači, aha, Sloba Mira, tu sad ima misterija, ona je u Moskvi, ovi predlažu da se Slobi napravi spomenik. Koliko ima socijalista u ovom trenutku. Jeste, mnogo ljudi je plakalo za njim, neki njegovi naslednici, ovi najprlji, ovo je pod znakom navoda, ne postoji ta reč, su plačuckali malo za njim i sad čas se smeju, čas plačuckaju, ali ovu liniju guraju i to se daj da vidimo. To je sad ta neka priča, koliko god je to negativno, oni su još uvek u svesti mnogih ljudi VIP ličnosti. Pa jesu li? Da li je Mira Marković VIP ličnost? Pa ja mislim da nije, ja sam jasno rekao. U očima nekih ljudi koji posežu za kupovinom tih listova. Da li mogu da ispričam jučerašnji događaj? Zaboravio sam da ću biti ovde i koji će verovatno biti, da se sad hvalim, predmet, odnosno tema moje kolumne, ne u sledeću subotu u danas, nego u onu tamo. Radni naslov je Pocrvenela baka. Dakle, ulazi na autobuskoj stanici u Trijeskeca jedna veoma stara, onako dosta pristojna žena, kojoj neka druga žena pomaže da sedne. Pritom u toj operaciji poludovođenja, poluprenošenja, baki ispadne ispod miške, mislim da je bio informer. I ja, naravno, kao ljubazan čovek, krenem, retko to uzimam, to više prlja dušu nego ruke, krenem da uzmem i sad se malo kolebam da li da prljam ruke informerom, ali pobedilo je ono, džentlmen i, ne znam, pristojan čovek prema baki. Kažem, ovo mi je đubretu ovde i mesto, ali evo, da vam dam, kažem, kako fina, tako gospođa, jel vi to čitate zato što je jeftino? Ona počinje blago da crveni, pazite, teta, ono ima 80-ak, 90 godina, počinje blago da crveni. Kaže, ma ne, ja samo pogledam naslove. Preko, pa vi, gospođo, još i volite psovke. Onda je još pocrvena i lepo smo se rastali, naravno, ja joj dao novine. Ja ne poričem pravo da oni štampaju to, ali druga je sad stvar. Šta tu sadržaje i vrlo važno šta neke tobožnje institucije, organi, agencije i tako dalje o tome kažu kad to zaista prelazi sve nivoje normalnog profesionalnog žurnalizma. Ali otišli smo od Slobe, ali tu je u tom kontekstu su i Slobe. Ja sam Slobu namerno pomenula obzirom na to da se ovo vreme medijskog mraka poredi sa vremenom medijskog mraka za vreme Slobodana Miloševića. Ima li sličnosti? Da li to poređenje uopšte ima smisla? Ima mnogo sličnosti, ali ono što se meni čini da je različito, samo ću dve stvari da navedem. Ja sam, inače, to sam negde i napisao neki tekst, evo, 30 nekoliko godina u Hajducima. Stalno me nešto, ne kradim, nego me neko tera da bežim u neku šumu. Dakle, tih 90-ih, kad smo bili u Hajducima i kad se tako dešavalo, bilo je, čini mi se, mnogo više ovakvih jatačkih medija i televizija. One su bile ne po šupama, ali recimo sećam se po nekim potkrovljima, po kupatilima, po malim nekim privatnim zgradama, Aleksinci, Negotin i tako dalje. Mi tad nismo kao novinari odani profesionalizmu i samim tim protivnici režima iz raznih medija, postao je tad recimo ANEM, ali mi nismo bili bog zna kako strogo organizovani. Mi smo se okupljali na nekim, ne druženjima, nekim sastancima glavnih urednika, zamenika glavnih urednika i tu ad hoc odlučivali ko će gde da ode, da gostuje, ne znam, da širi istinu. I nije se postavljalo pitanje ni honorara, ni dnevnica i imalo se gde da ode.
u ovim godinama se ne radi tako, a mislim, nemam jasan uvid, mislim da je vrlo malo i takvih medija, takvih mesta gde se nešto može reći. I utoliko je stvar groznija, i utoliko, međutim sad imamo i novi moment. Tada, osim Gorana Matića i tu tako nešto iz neke vlasti, onog Markovića što je nas proterivao iz borbe i tako dalje, mi nismo imali toliko glasnogovornika i samih vrhova vlasti koji se svađaju, koji prete novinarima, koji ih ponižavaju, uostalom kao i svoje briselske sagovornike. To se govori s cinizmom, sa gađenjem, ma šta oni meni, pa otprilike. Dakle, toga nismo imali. Imali smo doduše ljutu i groznu televiziju i to je sad nešto o čemu ja od juče, preključe, kad je bio ovaj protest ispred televizije Beograd, razmišljam da li možda smo, možda relativizujemo, da bi trebalo da budemo možda oštriji prema RTS-u, ali relativizujemo njihovu poziciju kao pa dobro, oni sad stvarno, ko se seća, stvarno jesu pristojni od pokojnog, Bog da mu dušu prosti, Krste Bjelića ili Mile Štule ili kako se zvala ona sa loknicama iz Vojvodine. Ovo je sad onako umivenije, pristojnije. Oni su onda lajali na opoziciji, oni su pretili, oni su montirali. Doduše, sad radi to. Tako sada to rade neki drugi. Radi Pink, slobodno ću reći, mada ne gledam. Ne gledam, ali čitam, priča se, vidi se, da umontiravaju one i tako. Dakle, u izvesnom smislu je situacija mnogo gora. Nekada je opozicija bila ta koja je, eto pričamo o tim 90-im, koja je iznosila teške optužbe, pa čak i pogrdnim imenima nazivala pripadnike vladajuće stranke itd. Međutim, sada se situacija preokrenula. Sada opozicija kritikuje, ali čini se umereno. Nismo imali priliku da pročitamo ni u jednim medijima da neko iz opozicije nazove bilo koga bednikom itd. Ne bih ja koristila izraze koji nisu primereni televiziji. A sada imamo situaciju kada iz vladajuće stranke upravo dobijemo, čujemo zapravo takve uvrede na račun opozicije. Pa vladajuća stranka, njen vrh, njeno liderstvo, ono se nije odreklo onog radikalističkog, mislim ne radikalističkog, to je već ružno reći, nego žargona, način razmišljanja, poimanja Šešeljeve srpske radikalne stranke. To je malo bilo zatomljeno, malo prikriveno, maskirano neku izvesnu pristojnost, ali se ta pristojnost lako gubi, vidimo ovako. Što se više osiljuje, osamostaljuje vlast, sve su otvoreni, ružni i čak mislim kažnjivi. Kažnjivi napade, sa druga stvar što oni imaju imunitete, a to se ranije, sad malo manje, ali sad je malo minutaža odmaknuta, moglo videti i kod Aleksandra Vučića. Ne mogu da ga titulišem, stalno menja ono funkcije, znači potpredsednika, premijera i tako dalje. Kome sam ja ovako, lično kad ga slušam, merio vreme, on uspe da zadrži izvesnu mirnoću, pristojnost, prvih desetak do 13 minuta, pa u prvo vreme negdje i do 18. Posle toga počinje da se ljuti, viče, hvali ili dokazuje kako je najbolji. I to se zapravo dešava i u ovom društvenom procesu. Što se više vlast, kako da kažem, konstituiše ovakva kakva je, naopaka, što više ulaze u pore onog što bi ja mogao da nazovem srednji mehanizmi, oni manji točkići po lokalnim samoupravama, po upravnim odborima, ne mislim na javna preduzeća samo, nego na kulturne institucije. Što se više instalira ta svest, oni sve otvorenije, agresivnije, znači svoju radikalštinu i šešeljizam ispoljavaju. U ostalom tu imaju i ono, ko ono kad se, kako to, baš sam nedavno čitao nešto o Varioli Veri, juče, prekjuče,
pa mi je to ostalo, evo sad mi pada na pamet poređenje, pri čemu kao onaj virus koji se čuva u hladnjačama na više godina, čuvaju ovog Martinovića, koji bukvalno ono, doduše češće ga odmrzavaju nego ove... nego viruse. Da, i kad smo već kod virusa, moram još jedno poređenje koje ad hoc dobijam. Hoćete da zapamtite gdje smo stali da uključimo gledalce, da ne čekaj. Samo da kažem ovo. Postoji opravdana bojazan da se ti virusi zaraznih bolesti mogu da odu u ruke terorista. Ovdje ne moraju toga da se plaši jer ima među poslanicima dovoljno tih koji mogu da ih odlede u svakoj pažnji, u svakom momentu. Da, dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje, koje je sa nama? Ovdje Saša iz Vojvodine. Poštovanje, Saša, je li Sombor beše? Otkud znate? Pa ja poznajem glas mojih gledalaca. Poznajete glas. Znate šta, malo sam se kasnije uključio, samo mi recite... Znam da je čovjek bavi novinarstvom i tako, ali ponovite ko je da bi mogao možda konkretno pitanje upostaviti. Gospodin Božidar Andrejić. Novinar? Jest. Aha. Cenim ovu staru gardu. Cenim ovu staru gardu i verujem da ta stara garda novinara, bilo bi im, bez obzira u kom su listu, bilo bi im ispod časti da pišu ovakve gluposti, a posebno da rade u tabloidima. Znači, nažalost, ovi mladi su u nekoj nepismeni novinari i onda prihvataju se, što kaže, resorske škole. Pa tipičan primjer je ovo kad gledamo, mada nisam stalni gledalac ovih reality programa, oni, puno je tamo navodno nekih novinara. Oni u stvari gledaju televiziju i sutra dan napišu šta su vidjeli na televiziji i ispade da su oni kao neki novinari, oni ono što su čuli na televiziji prethodni dan, sutra dan u novinarima. Mislim, evo malo pređeno zbiljniju temu. Što se tiče ovog javnog servisa, na primjer, mislim da tu mi kao građani plaćamo 300 dinara pretplatu. A ostatak, čini mi se, skoro polovinu prihoda televizije RTS i radio televizije u Vojvodine plaća država, odnosno opet svi plaćamo, mi građani, kroz određene poreze. Pa ja mislim da ovi sa televizije misle, ako mi građani plaćamo 300 dinara, da toliko imamo i pravo da nas oni informišu. A država plaća možda 1000 dinara ili još 300 ili više i onda oni imaju veća prava države i oni su okrenuti više državi nego ovome. A na primjer, u isto vrijeme kablovske televizije naplaćaju 1300 dinara od građana, ali oni uopšte nemaju obavezu da se postave realno. Na primjer, da mi ne želimo samo te neke bez veze gluposti, nego da želimo na svim televizijama kablovskim koje plaćamo 1300 dinara, samo da vam kažem da otprilike toliko plaćaju i Hrvati, ali oni plaćaju samo svoju HRT, Hrvatska televizija. Znači oni plaćaju otprilike 10 evra, čak nešto manje, ali imaju tamo na Hrvatskoj televiziji mogućnosti da čuju mnogo šire opozicionim strankama. Čini mi se da su mnogo realniji u odnosu na domaću scenu, a nekad malo preteraju prema Srbiji, ali to je neko drugo pitanje. Tako da mislim da tu možda treba malo razmisliti kako da se tu neki nađe kompromis i možda bi onda bilo realnije to izveštavanje. A da ne pričamo o borbi, na primjer, borba politika i ovaj dnevnik novosadski, koji su faktički državna televizija, možda u većinskom delu, ali ti listovi su dosta dosadni, da kažem. I tu nema, ipak ima mnogo više nego u tabloidima, ali dosta su dosadni i dosta i oni bave se onako samo navođenjem šta se desilo, malo istraživačkog novinarstva. Eto, toliko, nisam dugo zvao, pa malo više sam Ali vas nismo mi zaboravili, kao što ste čuli. E tako, da. I hvala najlepše. Hvala i vama što ste se javili. Dobro, ovdje smo čuli razmišljenje. Veoma mi inspirisao gledalac. Jeste. Čime? Najviše. Pa evo, imam dve, tri stvari, ako smem ovim povodom da kažem.
Prvo, da se našalim, a generalno mu računica nije baš tačna. Znači, prvo, koliko ja znam, taksa po strujomeru je 150 dinara. Možda gospodin ima štalu ili svinjac gde ima strujomer. Dobro. 90. godine je neki tamo tip u Požarevcu imao odvojeni strujomer za svinjac i onda su mu naplaćivali dve takse ko da mu i prasad gleda televiziju. Znači, 150 dinara je. Bitna je ova druga stvar. Ono što iz budžeta država daje da dopuni to da se slikaju, snimaju Nemanjići i tako dalje, je takođe nešto što smo mi platili. A što se tiče, ako im je ta logika, s razmere, pa koliko su platili, toliko će poštenja i istine da dobiju, ja mislim da to oni ne daju ni za 5-6 dinara, ne daju ni za ovih 150 dinara. I treći krug na koji ja apelujem da uvek malo zastanemo i da razmislimo, da pročitamo ne nešto između redova, nego da se malo prisetimo šta je važnije od toga. Važnije od toga što se ovde instalira vlast koja je u liku, recimo, ovog čoveka koji je tad bio potpredsednik, rekao ja ću da ukinem pretplatu, bit će samo taksa. E, to je suština priče. I ako mi dozvoljavamo da taj ja bude se tako, kogoda je bio, tako instalira, onda može da se sa svim i svačim, pa i sa evo sad tom Vrteškom RTS, te programski odbor, te Milijevoj Pavlović, te sad ga vidiš, sad ga ne vidiš, ništa, ode vreme i tako dalje, onda ništa nećemo dobiti. Evo, to ovako, malo sam se našalio, ali stvar je ozbiljna. Da, ja moram samo da dodam da, evo, kada je gospodin pomenuo i kablovske operatere, da je naša Balkan televizija od 1. januara skinuta sa kablovskog operatera Pošta Srbije KDS-a. Posle 4 godine, bez ikakvog objašnjenja, samovoljom gospođe Mire Petrović, nismo dobili nikakav odgovor, iako smo pitanja postavljali više puta. Zašto? Ali čini se, gospodine Andrejiću, da je ovo po svemu sudeći jedna politička odluka, obzirom na to da se možda mnogima ne dopada da se čuje glas opozicije i te kako jasno na našoj televiziji, onda 70.000 korisnika KDS-a više ne može da nas gleda. Čuo sam, pročitao sam tu vest negde još kad je to bilo aktuelno i meni je tu objašnjenje pozicija Pošte, ona je to nešto javno preduzeće i naravno da je mehanizam pritisaka, odlučivanje i tako dalje iz onog što zovemo država jači na te medije i verovatno je u tome. Ne znam detalje, ali tako ja to tumačim. Bukvalno ono, od 150 dinara preko svinca do onog, ja odlučujem. E, ako tako razmišljamo opšte, generalno, uviđajući svu pogubnost instalacije nekog nakaradnog političkog sistema, onda je to u pitanju. Znači, bliža je državi Pošta nego neki drugi operator, pogotovo ako je neki ono sa sedištem, ono osnivaču, Luksemburg i tako da. Jasno, da. Mi se razumemo, ali verujem da nas i moji gledalci i tekako razumeju. Gospodin je rekao, postoje novine koje su prilično dosadne. Sada, da li tako... Izvinite, i ubrojio i borbu koja je pokojna već više godina. Pa bila mu je dosadna. Pa Boga mi, u upokojavanju sam, ja tad su me terali po drugi put u Hajduke, nije ona bila, nego je, to se često dešava kod medija, da vlada predrasuda da je ona takva. Jesu to bili duži tekstovi? To sam htjela da spitam. Mi smo tad pravili žilavu, odlične novine. Da li je moguće danas da, ukoliko narodu ne date jedan naslov koji može da im probudi upravo emocije o kojima ste govorili, da se automatski te novine nekako i ne zapaze? Da ukoliko, recimo, u pomenutim novinama koje je nosila baka iz 30 keca, vidite možda naslov da se sprema krvavi obračun posle 4. marta i tako dalje. Jel to znači da je ta novina interesantna i da ona možda donosi neku ekskluzivu, a ukoliko vidite jedan potpuno, pa i po fontu i svemu drugačije konstruisan naslov, onda to i nije interesantno ljudima. Pa jeste.
problem je mnogo, mnogo složeni. Jeste tako u osnovi. Recimo, tu je bolji primer su televizije. Da. Kaže, mi emitujemo ono što narod voli da gleda. Uh-huh. A ko je narod? Ko je narodu danima mu davajući neke gluposti sugerisao, da tako kažem, nametno, još gore, da gleda to baš to. Šta bi... Gledao bi šta ima. Sad će neko reći da, ali pa to su strani formati te televizije. To su, to su linije manjeg otpora da se izbegne, da se prave normalne, pristojene emisije i tako dalje. Isto i za ovo. Da. Isto i za ovo. Pa ja sam jedno vreme radio u nečem što se zvalo Novosti 8, popularno osmica, kratko vreme. I to je bila neka... prva, jedan od prvih, nešto što je ličilo na ono što se zove klasična, tabloidna, ozbiljna štampa, nedeljna. Pa ta osmica, dobro, tad je bila SFRJ, ta osmica koju je pravilo 18 ljudi se prodavala u 136.000 primjeraka, a reče mi pre neki dan kolega kad sam to naveo, da je bilo brojeva i godina kad je bila i po 470.000. Ali mi nismo ložili publiku na glupe naslove i na lažne vesti. Uh-huh. Mi smo se ubijali radeći imamo temu broja, popodne dobijemo vest da je Artuković, onaj ustaški zlikovac, isporučen gde veše Hrvatskoj. Bacamo postojeću temu, jurimo najbolje novinare, najbolju dokumentaciju koja je tad dostupna da bismo zamenili temu, pri čemu imamo izjave, imamo stavove ministarstva, imamo prilog o zločinima u Jasenovcu i tako dalje. Za jednu noć. Da, pa zna se kako treba da izgleda jedan kvalitetan novinarski član. I onda smo to ponudili, a nismo rekli Zlikovac, evo vratili ga, sad će da pređe preko Save i Drine da nas ovde pokolje. Ovi bi danas tako uradili. Da, imamo neko telefonske veze. Evo ja počeh u 13. minuti da se žestim. Nemojte da se nervirate, molim vas. Ne nerviram se. Imamo još pola sata do kraja. Uzbuđujem se ko Vučić. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje. Poštovanje vrloj voditeljki. Hvala. Koja je uvek sa dobrim stylingom i znamo kakvo je vreme na polju. Znači, stari naš novinar, dobri Božidar, on je shvatio šta sam htela da kažem i veoma sam zadovoljna što je gost i što se vraća natrag kakva je bila štampa, da smo mogli da pročitamo prave vesti bez bljuvotine i koje čega. Ja sam kao onaj odsluženi slobodin šporet, pamtim jako dugo, znači od 90. a 92. sam kolateralna šteta rata. Gospodine, žao mi je što mnogi ljudi ne mogu da kupe danas jer je malo preskup, pa onda uzimaju taj Informer od 25 dinara gde ima golotinje i gluposti. A od ujutru smo na televiziji nafilovani sa kojekakvim stvarima i pored onog svega što smo preživjeli, mi smo onda depresivni. A još jednom moram da vam kažem, ja sam to i sinoć rekla, da na svaku banderu plaćamo televiziju RTS-a. A gde ima više reklama nego na RTS-u. Reći ću vam jedan slučaj za vreme početka rata, kada je bila, velike su bile promene i došla mi je gospođa koja je samohrana majka u godinama sa Novog Sada, sa muzičke redakcije izbačena za Beograd, prebačena i rekla je, znate, ja sam Mađarica. Na svu sreću bila je veoma kratko sa svojim detetom
i vratile se da li na radno mesto ili ne. Znači, politika ne sme da utiče na ljude koji su vredni, časni, pošteni. Još jedno. Vi danas ne zna naša vlada koja je greška što je isključena naša televizija, da ne mogu svi da gledaju zato što je tu puls naroda, mišljenje. Pa znaju oni koja je greška, ne brinite. Da čuju mnogo što šta, možda i glupog, možda i pametnog, ali jedno još, vi kad naručujete lekove sada, kad se javite da naručite na izvestan broj, onda vam kaže plaćate po operateru, minutažu. To je meni nedopustivo. Šta je još nedopustivo? Jel imate možda neko pitanje? Ja moram da vas prekinem. Evo, pitanje je... Hajde, izvolite. Da Zagrebu malo, što se tiče ovih vakcinacija i koje čega, napadaju se samo izvesni ljudi, ali ne ni oni koji rade u zdravstvu kao medicinska sestra koja vakciniše decu, a propagira da se ne vakciniše. A gospodin zna da bez žutog kartona se nije moglo ići van zemlje. Srećan vam rad. Hvala. I želim da vas slušaju mnogi. Hvala vam najljepše. Hvala vam što ste se javili. Hoćete li da date neki komentar? Ne, ja sam tu i nije bilo. U osnovi se slažem sa gospođama. Ovo, dve su mi stvari privukle pažnju, to da zagrebemo kao kad se vakcine o vakcinama. Pa što se tiče danasa, on tu dosledno stoji na vakcinalnoj, pardon, a ne na antivakcinalnoj strani. A druga, zašto mora neki list da bude skuplji od drugih, to sam na neki način na početku objasnio, vezano je to za niz stvari, a kod nas je posebno vezano od početka, od naslov jednog teksta nedavno kad je bilo 20 godina danasa je, pa se tada ono pretilo, ukinuti su oglasi, raskidaju se ugovori, nema od čega da se živi i neko je provalio kao da je danas pred gašenjima i pomažite. Taj naslov moj je glasio danas je od prvog broja pred gašenjem, jer takvim smo bili, tako da je nemoguće drugačije, ali to je već, evo, da ne budemo u sferi reklame. A to je dobre stvari vas da su bile skuplje. Mora tako. Pa mora tako mora. Da bude. Naravno, sad nevezano za danas, da. Možda gledateljstvo vaše ne zna da inače, ne znam kako je sad kod ovih, oni imaju malo veće tiraže, inače u prihodima od kojih listovi žive, već godinama cifre od prodaje ne prelaze 15-20%. Ne prelaze, ni kod najtiražnijih. Izvori prihoda su, nažalost, nešto drugo, da. Oglasi i tako dalje i tako dalje. I ovo čemu ste pričali na početku, kad neko plati za neke naslovi i plati da se naslov skloni. No evo, nekako žena je rekla zašto se ne zagrebe ova priča o vakcinaciji, ali generalno postoje neke teme koje se ne pominju, koje su vrlo pipave i danas je malo onih hrabrih novinara koji će zaista stati iza svog teksta koji je onako pravi jedan autorski tekst, da tako kažemo. Zašto je to tako? A ne znam, ja mislim, neko je nije bilo više od dvoje, neko je i od njih pomenuo da li su novinari dovoljno pripremljeni da budu novinari, da li su pismeni. Tu je, mnogo je tu tema se nameće, ali ja generalno mislim da se ništa neću reći novo i možda... I ne govorim sa stanovišta kao, mi matro, kad smo mi bili, to je bilo moje najda. Vreme. Ne mislim. Ja generalno mislim da naša generacija i neke mlađe, i toga nema dovoljno, bi trebalo da bude spremna da od vas, mlađih, traži neka znanja koja će popuniti
nama rupe u snalaženju sa novim komunikacijama i tako dalje, ali da zauzvrati ove mlađe generacije neka naša iskustva koriste za popunjavanje njihovih, možda čak i malo većih rupa. Generalno mislim da se negde 90 i neke treće, četvrte godine, gledajući beogradsko novinarstvo, ne znam da li je to bila smena generacija, ali se desilo nešto da je jedna vrsta profesionalizma, za koju mnogi sad kaže da je to bilo pod pretnjom sistema onog socijalističkog, da su nas šikanirali. Ja se s tim ne slažem, iako sam radio u Listu koji je zabranjivan 4-5 puta. Znači, desilo se nešto da je po meni od tih godina u sve pore pa i u to ušla neka neozbiljnost, površnost, neka brzina i čak figurativno kažem za muškarce, novinare, posljednja generacija dobrih novinara, oni koji su služili JNA, da su poslovi malo, šalim se malo, ali ima istinu u tome, diskutabilni. Dakle, mislim da je opadanje novinarstva zapravo vezano spojenim sudovima sa promjenama u društvu koje u svim sferama i organizaciji države koja nije ni država, po pitanju morala, po pitanju društvenih vrednosti i tako dalje, sve se to rastače, prilično haotizuje, zarozava, zloupotrebljava, haos je odličan za manipulaciju, zloupotrebljava i to, evo, generalno govorim ovako, znači da ne navodim primere, neki sociokulturološki pogled bi bio da se to normalno odražava i na generalno, na osnovni pad u novinarskoj profesiji. Šta, kako ćemo mi iz toga isplivati, to je drugo pitanje, verovatno opet vezano sa ovim popravljanjem osnovnih ljudskih vrednosti, od ekonomskih pa do... Dug je to put. Ja sam jednom razmišljao ovako da, i uočio sam to u svojoj najbližoj okolini, da generalno i neka znanja, neka inteligencija naša, individualna snalažljivost, društvene komunikacije, ali i inteligencija, opada s vremenom što više živimo u ovakvom haosu. Prevedeno, manje sam, čini mi se sad, pametan nego pre 5-60 godina. I onda slučajno tih dana kad sam o tome razmišljao, nađem neko istraživanje, govori da je, kaže, ako čovjek sa kvocijentom inteligencije, ne znam, od 150-200%, ako se 3 mjeseca druži sa najmanje 2 ljudi koji imaju niži kvocijent, znači taj IQ, kako se kaže, i njemu opadne. E sad, to je možda istine, to možda nije, ali zaista nama u ovakvom društvu, kad su plate samo na televiziji veće, kad je juče neko napisao, pa dobro, ako je prosječna plata tolika i tolika, u taj prosek ulaze i oni koji ne primaju nikakvu platu. Stvarno, ne može to da bude nula za milion ljudi. To mora da bude podeljeno sa milion. Dakle, kad živimo u takvim društvenim uslovima, onda i naše i kulturne, i porodične, i komunikacione potrebe opadaju. Znači, ti si sveden, kako beš, ono, ko prvobitni čovjek, ceo dan da provedeš u lovu da bi prehranio sebe i porodicu i tako dalje. Potpuno ste u pravu. Hajde čujemo ko nam se javlja. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Pa evo ovako, zovem iz Novog Sada, slušam gospodina Andrića, koga pratim na njegovim novinama, na ime. Ja kupujem 2 novine. Kupujem Blic od početka i kupujem Danas, Našu borbu i tako kako se desi da ih ima i da ih nema. Dobro. Ovo kupujem dok ima Sobota i dok ima Olje Bećković i ovog Pivljanina i još ponekog, naravno ne za koje si Krstiću, Nebojši i Đukanoviću i tako dalje. Međutim, Danas je ubedljivo.
najobjektivnija novina i kogod kaže drugačije, mislim da jednostavno nema predstavu ili nije čitao novine. Ali htio bih da kažem vezano za televiziju. Kažite. Da jednostavno pretplata kao takva treba da bude jedna i da bude u jedan centar, a da se provajderi ovi kablovske televizije i servis javni dogovore koliko kome pripada od tih novaca. Jer ja recimo RTS gledam samo zato da vidim šta oni neće objaviti na ono što je objavila N1 ili vaša televizija. Samo u tom slučaju. Inače ih nikada ne bih gledao. Jer od njih ne mogu šuti ništa, niti pametno, niti normalno. I koliko se razlikuju naše vesti od njihovih? Pa, ja živim šta, u istoj zemlji, mi i oni. Šta kažete? Neću da govorim nešto vezano za oko i tako dalje, i za glavu i neke druge delove tela. Jasno, jasno. Ja naime, bio sam prisutan, odnosno javljao sam se kod ovog Đuke, pošto nisam za vašu televiziju znao da ima kontakata. Ja sam svaki put rekao građanima Srbije da jedina stvar koja će im ostati u ovoj zemlji je njihov glas. Oni moraju da vode računan kako će taj glas da upotrebe. A usput sam rekao onima koji nisu glasali pre svega i ovim naprednjacima koji naravno imaju neke svoje lične interese, da oni počnu da duve na glavi da bi do sledećeg izbora od nekada došlo u glavu. Jer to što se nama predstavlja kao da mi radimo, mi ovo i ono, ja pošto sam proveo 40 godina u jednoj velikoj proizvodnoj firmi, bio sam sve od šefa do direktora pogona od 500 ljudi i tako da i znam vrlo dobro kako sve funkcioniše. Rad, male. Red, rad, disciplina, kontrola i odgovornost. Imate li neko pitanje možda? Pazite, pitanja nemam zato što jednostavno smatram da treba neke stvari sa druge strane malo osvetliti. Jer jako dobro znam sve da bi nešto posebno pitao. Ali znam da narod mora da se probudi. Pitajte u ime naroda. Dok mi tamo, svi su isti, čekaj, imaš ono što imaš, pa kad ti ne valjaju, menjaj. Evo Rumuni, 5 vlada su oni promenili, 5 vlada. I sad je došla ova gospođa koja će verovatno nekom nešto fiknuti i tako dalje. Jednostavno, oni su zrela nacija, mi smo jednostavno totalno, ko da smo svi drogirani. Doduše, droga ima daleko više što se priznaje. Ali ipak ima dosta ljudi koji nema para za drogu. Amatori su da bi drogi... Ja imam 76 godina. Prema tome nisam taj koji pa potpasti po neki uticaj. Ali jednostavno, neshvatljivo je. Ja od neke intelektualice čujem, pa kao, pa on će nas, pa gde će nas odvesti? Odvesti nas samo u najcrniji mrak. To je direktno borba za vlast i za pare. Ja samo bih volio da vidim spisak za tih u to vreme 10,5 milijardi, a sad već 12 milijardi evra, šta je sve urađeno? Taksativno. Evo, 12 milijardi je stiglo, otišlo je 12 milijardi ovamo. I da to vidim, ja ću reći svaka čast, gospodine prodavče gvožarske robe iz Londora. Jer on je za mene to, i to tromesečni prodavac, koliko ja znam. Dobro. Hvala što ste se javili. Nema problema, prijatno. Doviđenje, prijatno. Jel biste nešto prokomentarisali? Ja imam duhovite gledalce, morate priznati. Da, moja ne smem ništa, vidim da me čita, tamo vam posla. Ne, pa nemam šta bih. Zaista, ajde kažem, slažem se s gospodom. Mm-hmm. Dobro je ono, samo nam glas ostaje. Jeste. Kad je prosek plata onoliko mali. Jeste, pa upravo je gledalac. Ja bih htjela da vas pitam, evo, konkretno za jedan događaj. Nedavno, čini mi se, pre jednu nedelju ili desetak dana u jednim novinama, ja neću da ih pominjem ime, jer mislim da je i dobra reklama, ipak neka reklama, i loša reklama, reklama, ali... Što rekao Šešelj. Da, pa je li to istina? Pa da. Pa jeste. I izašao je jedan članak u kom se jedan lider opozicije prilično onako žestoko napada da je trošio neki silan novac u nekom restoranu i da su tu bile i neke starlete i tako dalje. Onda to je bilo na naslovnoj strani vrlo pompezno. Onda kada otvorite novinu, pročitate nešto sasvim drugo, da su u istom lokalu bile možda neke tamo žene i tako dalje i tako dalje. Onda shvatite da se tolika prevara plasira upravo na naslovnoj strani i pitanje je koliko je ono što je unutra zapravo istina. Pa, mi znamo na našoj televiziji da je neistina i pokušali smo to da demantujemo, ali eto. To je klasična manipulacija za koju jedna tu
primitivna, plitka, uređivačka svest će uvek reći pa stavi u izlog i ono što nema u radnji, možda će neko ipak da kupi taj bokluk koji prodajemo, ali mislim da više ni trgovci ne rade tako. Znači, to je ta logika, ali u tu logiku je ugrađena namera manipulacije. Zaista je ugrađena namera manipulacije. Evo, retko se to dešava, da navedem suprotan primjer. Slučajno vidim, tu je moj Danas pred ovim. Jeste. I to beogradsko izdanje. Znači, retko me zove, recimo, glavni urednik ili zamenik glavnog urednika, odnosno, po pravilu, nikad da mi nešto narede, nego da primete neku grešku ili tako. Sinoć sam sa jednim koji se ređe javlja i sa drugim proveo 20 minuta u razgovori u vezi sa naslovom ovog teksta, jer se umeđu vremenu tobož pojavila vest da verzija u kojoj je naša saradnica imala uvid, ova predloga za dinamiku prijema u EU, da se pojavila neka nova verzija. Dobro. Znači, razgovarali smo, pa sam onda ja razmišljao, pa su mi rekli, ajde pogledaj. Pa smo u prvom trenutku sam bio kategoričan da ništa nećemo menjati. Tu je umjesto znaka pitanja bila tačka, jer se redni brojevi, i to mnogi naši vajni novinari ne znaju, upisuju sa tačkom i tako dalje. I posle sam razmišljao i na kraju glavnom uredniku rekao da neću ništa da menjam, jer bi time povredio autentičnost istraživanja našeg novinara. Ona je imala jedan tekst u rukama i njega je analizirala. I da je, ne daj Bože, tako treba u novinama da se radi, da je, ne daj Bože, nešto poput tog lažnog naslova za što čovjek ide na sud, a bio sam na sudu više puta u vezi sa novinama, ili da je, ne daj Bože, krivično delo. Onda, ako si ja dobro razumem pravnike i advokate, onda bi to izgledalo ovako. Ako smo odstupili od materijala opipljivo koji je izvor, skrenuli u nešto drugo pa izmislili, mi zapravo teško dokazujemo da smo prenosili, nije sad već reč o istini, nego da smo istinito preneli izvor. Dobro. I glavni urednik se složio s tim. Završio sam razgovor, onda sam još malo razmislio, pogledao i video da je to vest koja kola, i on mi je na to skrenio pažnju, koja kola svim medijima. I onda sam dodao znak pitanja i dodao potpuno drugi pasus koji kaže, u međuvremenu se pojavila i vest koju je emitovala Hrvatska agencija HINA, koja kaže da ima i neka druga verzija koja se u tome i tome razlikuje, i nastavili smo tekst, ali sam novinarku MS zaštitio time što sam stavio ND, noćni Danas. Evo, ja mislim da sam na manipulaciju odgovorio. Najčešće, da ne navodim lični primjer, kad se neki moj komšija tamo u selu naljutio na mene, što sam ga uredio. Kako sam ga uredio, čujeno? Kaže, pa rekao si mu da nije normalno. Kako? Pa kaže, rekao si na nekoj televiziji, ko ne glasa za Sašu Jankovića, nije normalno. A njegov lider, tog komšije, svaki dan govori kako hoće da napravi normalnu Srbiju. A ja kažem, možda je ovo šansa da on pripomogne nekoj normalnoj Srbiji. A onda oni stave na naslovnu stranu, unutra to, kako ja, CIA, novinar i ne znam šta, sam rekao to, a na naslovnoj strani Sašinu sliku i kaže, ko ne glasa za mene, taj nije normalno. Dakle, ja rekao ono što su prekrojili, oni to tamo objavili, smutili, a na naslovnu stavili da je Saša rekao to što sam navodno ja rekao. I tako, mislim, potpuno. Dakle, novinari se svrstavaju svi oni koji imaju drugačije mišljenje o politici u CIA novinare, strane plaćenike, kao i političari. I da odgovorno samo kažem da ne kršimo vi i ja zakon o oglašavanju. Dakle, ja nisam ovim, ovo jeste prelistavanje, ja nisam reklamirao Danas, niti svoj rad, nego sam naveo primjer kako treba
savesno raditi. Da navedem još smešniji primjer. Uh-huh. Pazite, ja ludak starovremski, što kažu novinar. Puste u Vatikanu beli dim. Izabra novi papa. Papa je iz Argentine. Postavi se pitanje kako zvati papu. Da li Franjo, da li ovaj Francisco, kako bi valjda trebalo, ako je izvor ovaj, jel, španski. Dobro. Uporedim, pogledam, ja sam naime nešto pomalo, ono, pogledam šta radi Srednja Evropa, Bratislavska pravda, oni kažu František. I sad ja, govorim o savesti, toj uh-huh. starovremskoj koja se nama sad pripisuje, ma oni su ludi. Kaže, pre neki dan me zezaju, svratio na kolegijom, kaže, on ko onaj čiča iz Mučki during the war. Znači, uvijek, ne, nije o tome reći. I pazite mene, naivca. Zovem kolegu noćnog urednika Politike i kolegu noćnog urednika Blica. Ovog iz Politike, čini mi se, zaboravio sam da li je čovjek koga znam, iz Blica, moj dobar drug, nije bitno sad ime. Ajde da uskladimo bar tri ovako relativno pristojna lista kako ćemo zvati novog papu. Ja kažem, ja mislim da bi ono, logika bila da bude Francisco. U Politici mi kaže, evo, mi se konsultujemo sa lektorom, vidjet ćemo, ali kolega prihvatljivo je. Ovo iz Blica kaže, pa ja malo objašnjam zbog čega to kažem, kaže da, u redu, i završim, ja stavim Francisco, pogledam odmah posle vest u Blicu, kaže Franja, gotovo. Da. Eto, o tome se radi, o pažnji. Pažnji dostojnog obaveštavanja čitava. Gospodine Andrić, meni je zaista bilo zadovoljstvo da danas razgovaram sa vama. Ja se nadam da ćemo se viđati u buduće i da ćemo se potruditi da podignemo svest kod ljudi šta treba da čitaju i kome treba da veruju. Drago će mi biti ako je tako, a vama preporučujem ovaj, i među ovim mlađim koji nisu služili vojsku i koleginicama, ima također zanimljivih, pametnih novinara, pa što rekao Milanović, prošarajte malo. Šaramo mi, ne sekirajte se. Da, da, šaramo, ali ne varamo. Da, hvala vam još jednom da izvojim vreme. Hvala i vama. Hvala. Poštovani gledalci, u narednih nekoliko minuta slede najvažnije vesti zemlje i svijeta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program Naši Balkan televizije.